skoro usvojenim rebalansom budžeta Direkcije za izgradnju, on iznosi same investicije nešto preko milijardu dinara, sa održavanjima negde skoro milijardu i 400 miliona dinara. Veliki broj investicija, naš plan za javne nabavke koji smo usvojili na našem nadzornom odboru pre par dana u petak, imamo preko 300 javnih nabavki i veći broj tih javnih nabavki predstavljaju velike javne nabavke, što znači da treba dosta vremena da se ispoštuju sve zakonom predviđene obaveze. Ono što je važno, što je najvažnije u svemu tome, to je realizacija i mi polako krećemo. U ovoj nedelji biće raspisana javna nabavka za nastavak primarnog fekalnog kolektora koji nastavljamo, došli smo negde blizu Lučice, sad idemo do Prugova, vrednost je investicije oko 35 miliona dinara. U ovoj nedelji raspisat ćemo još jednu javnu nabavku, dve partije, dve kanalizacione mreže u naselju Burjan, koje se naslanjaju na crpnu stanicu broj 8 koja je napravljena u prošloj godini i znači širimo tu kanalizacijnu mrežu u tom delu naselja. Nastavljamo investicije vezano za puteve i očekujem ukupno da budu raspisane negde oko 150 miliona dinara vrednosti javne nabavke u toku samo ove nedelje. Program rekonstrukcije vodovodne mreže u gradu Požarevcu i gradskoj opštini Kostolac u vrednosti od nešto više od 72 miliona dinara. Tu imamo pet vodovodnih mreža u rekonstrukciji. Imamo veliku dužinu u primaru s tim sa, a i on je rekao da se tu radi priključci za sva domaćinstva, odnosno sve stambene objekte. Imamo negde oko preko 260 priključaka, treba imati u vidu da se pre svega u ulici Moše Pijade u Požarevcu i u Kostolcu nalazi i veći stambeni objekti gde se sa jednim priključkom zadovoljava veliki broj domaćinstava i ukupna mreža sa računajući ove priključke iznosi nešto preko 7400 metara. To je ogromna dužina, znači oko 7,5 km ukupno vodovodne mreže kroz primar, taj sekundar, odnosno kroz priključke za domaćinstvo. To je velika dužina, velika vrednost. Dogovorili smo rokove za završetak tog posla i očekujemo normalno pre završetka građevinske sezone da svi poslovi na ovoj rekonstrukciji vodovodne mreže budu završeni. Znači, očekujemo početak radova 15. maja, uredit ćemo i ulicu Knez Miloše Venac, to su ogromne investicije, ukupna vrednost jedne i drugoj negde 50 miliona dinara u uređenje tih ulica. Veća je vrednost Knez Miloševe Venacu zato što tu treba da radimo i trotoare, koje sad ne postoje ili delimično postoje. I imamo takođe, tu je vezan još jedan, to je kružni tok na samom ulazu u grad, to je na raskrsnici, na ulazu u grad, na raskrsnici Kosta Brašević Industrijske, Đure Đakovića, na ulazu znači u grad, to je takođe velika investicija, 15 miliona dinara. I nju očekujemo da ćemo sad u početku, već pre početka leta, očekujemo da se krene sa tom investicijom.